Šipsko kulturno leto ove godine počinje nešto ranije od onoga što su Šiđani obično navikli. Tačnije, počinje 23. jula i trajeće ukupno 28 dana. Sva dešavanja uglavnom će se odvijati na Trgu kulture, a početak koncerata planiran je za 22 časa. Ono što je naša želja svih ovih godina bila, a što će biti i ove godine, je da u tim danima grad oživi, da ljudi imaju gde da odu, da mogu da pozovu i goste i da ih izvedu na neki dobar koncert, na neko muzičko dešavanje ili neko drugo umetničko dešavanje na Trgu kulture ili nekom drugom mestu u gradu. Tada znamo da je u tim danima totalno drugačija atmosfera u gradu nego u danima pre kulturnog leta i danima posle kulturnog leta, tako da mi želimo da ovaj grad živi, da omladina može pravilno da se razvija, da razvije neke svoje muzičke ukuse, da nauči da se ponaša na koncertima, da to sve može da uradi u Šidu, da ne mora kao nekada što smo generacije moja i neke pre i posle morali da idemo u velike gradove da bi odgledali neki koncert ili da bi naučili kako se na koncertima ponaša i šta se na koncertima radi. Ove godine predstavnici takozvane narodne muzike ili tog žanra muzike bit će Šaku Polumenta, Željko Šašić, Jovan Perišić, Marinko Rokvić. Imaćemo ponovo u okviru kulturnog leta i to od 4. do 6. augusta dane vina kada ćemo se bazirati na tamburaškoj muzici. Jedan od tih dana će nam biti i gost na koncertu Miša Blizanac i Neštinski tamburaši, tako da će to biti jedno isto tako lepo veče. U toku kulturnog leta imaćemo jedan koncert, veliki koncert povratka Bojana Milanovića na veliku scenu. Zajedno s njim na koncertu će učestvovati kao dirigent i Vojkan Borisavljević, zajedno sa vojnim horom Binički, tako da će to biti jedan lep koncert, sigurno za pamćenje. Isto tako, mi smo prošle godine ostali bez jednog značajnog stvaravca i umetnika, muzičkog umetnika Steve Vićanovića Sinđe, tako da ćemo u ovom kulturnom letu, iako on je među nama, organizovati jedan koncert posvećen i sećanju na Sinđu, gdje će učešće uzeti gotovo sve muzičke grupe iz našeg grada, muzičari koji su s njim nekad radili ili koji su poštovali njegov rad, i imat ćemo neke goste sa strane, tako da će to biti jedno dobro veče. A zanimljivo za Šiđane će biti i takozvani, ili nazovi, obračun dve trubačke grupe, trubača okupljenih oko Danijela Jokanovića i šidskih trubača gospodina Durvakovića, tako da će to biti jedan koncert gde će oni pokazati sav svoj kvalitet, verovatno kad se jedni drugi tamo vrate sa Guče ove godine. U planu je i održavanje jednog etno dana u kom će učestvovati udruženja žena iz naše opštine i kulturno-umetnička društva. Slovačko kulturno-umetničko društvo sa svojim gostima poklonit će celovečerni koncert, a ljubitelji konja moći će da uživaju u fijakerijadi. Sa dečijim kulturnim letom koje će prethoditi ovoj manifestaciji, sve u svemu bit će raznih kulturnih događanja za sve uzrasne kategorije i svačiji ukus po nešto.